Kako ćemo da očistimo nered uz Feng Shui? Ima više načina, a kako vi najviše volite ćete da radite. Ja ću vam sad dati neke predloge, pošto je već kraj zime, ušli smo u proleće koje je ovih dana u aprilu dosta hladno, ali ipak ćemo moći da nešto uradimo za svoju kuću. Proleće predstavlja početak nekih novih stvari i trebalo bi da se preduzmu neki jači koraci, da se završi i uđe u nov život. Bez obzira šta nam se dešavalo prošle godine i ove godine, vi računajte kao da živite svoj neki mikrokosmos. Kako ćemo da uradimo takozvano prolećno spremanje? Znači odmah. Da bi bio lakši protok energije, da se dovede do boljeg zdravlja, sreće i boljeg protoka vazduha na kraju krajeva, boljeg priliva novca, potrebno je uraditi ono što mi i dalje zovemo klasično prolećno čišćenje. Od nas i od vas zavisi kako ćete odabrati za početak. Sad najoptimalnije je da krenete od fiokica, ormana. Zato što su po nekim pravilima, kada se čisti po Feng Shuiu, radi se od najsitnijih do najkrupnijih. Najkrupnije kad čistite, to se odmah vidi, jel tako? A ovo najsitnije, to se ne vidi, ali u principu tu se blokira takozvana Sheng Qi ili jaka energija koja je potrebna za oživljavanje, za proces inovacija, za proces shvatanja, proces zdravlja, novca i sve ono što inače čime se bavi Feng Shui. Ajde da krenemo recimo od ulaznih vrata. Kad krenete od ulaznih vrata, onda sa leve strane ćete pogledati koja je prostorija. Ako to nije kupatilo nego bilo koja, vi odatle krenite da radite. Uvek se poslednje čisti kupatilo. Znači idemo sa leva na desno, svaka prostorija ponaosob. Kad sam pričala o fiokama, ormanima, to je ono da ste već uradili, očistili i završili i sad krećete veliko čišćenje. Dakle, idete sa leve na desnu stranu. Ako radite pranje prozora, onda radite svaku sobu ponaosob. I pranje prozora, i podova, i raskrčavanje bilo kojeg namještaja koji vam smeta. Nemojte sad jedan dan da perete prozore, drugi dan podove, jer ćete onda razneti. Uradite jednu sobu po jednu ili kuhinju, šta god, ali krenite od ulaznih vrata sa prostorijom na levoj strani kad uđete. Jer je to ciklus produktivne i pozitivne energije. Kada čistite kuhinju, recimo, nemojte zaboraviti da očistite i šporet i rerdu kao i frižider. Jer zadržana energija buđevog povrća i voća i uopšte svega što nije više za jelo u frižideru dovodi do blokade. A naravno znate sami da to izaziva truljenje, bez obzira što je na hladnoj temperaturi, ipak je dovoljno visoka da može da se stvore te negativne energije koje izazivaju bakterije i buđ koji mogu da promene tu hranu. Znači, potrebno je da pobacate sve što je trulo i prljavo i da operete i da stavite novo. To je takozvana ta šarči energija koja je jako loša. Može se zove i šiči, to je neka srednji nivo energije. Kada čistite dnevnu sobu, gledajte da prvo prošetate po sobi da vidite da li vas neki namještaj udara. Ukoliko se pomerate sa ćoškova na ćošak, smeta vam sto, znači da su prevelike stvari ili ima loš raspored ili previše krupnih i mnogo stvari ste nabacali. Računajte da vam je to blokirana potpuno energija u stanu. Dakle, pokušajte i tokom spremanja stana da pogledate da li ima neki višak namještaja koji možete da odnesete ili u vikendicu ili kod dece ili u drugi stan ili u podrum ili na kraju da nekome date ili prodate kako god želite. Otvorite prozore,
zato što to time ulazi takozvana sveža, jaka chi energija, jer znamo da svaka chi energija ulazi na glavna vrata, ulazi kroz prozore i terasu i naravno energija koja dolazi iz kosmosa, ona prolazi kroz plafon, zato se plafoni i farbaju uvek u belo da predstavlja takozvano nebo, odnosno Boga. Ili kosmos, jel? Bilo bi dobro da pustite neku muziku, zato što ta muzika vama pomaže i daje vam ritam. Nemojte neku laganu koja će da vas uspava, neku kao kad vežbate, recimo ako nešto vežbate, ili koja vas uveseljava. Potići će vam životnu energiju i daće vam lakši protok rada, posla i tako dalje. Ima još neka sitnica koju bih htjela da vam kažem, ovo sve ostalo znate šta treba. Očistiti vaše kristale. Dakle, kada perete detalje u kući, figurice, slike, ogledala, uzmite i kristale koje imate u kući, bilo kakve, da li imate u obliku drvceta ili u obliku nekih neobrađenih kristala, uzmite i operite ih pod vodu ukoliko mogu oni da se peru. Znači, neki nisu u mogućnosti. Ako su na nekoj metalnoj, kao ogrlica neka ili metalnom nekom držaču, ali uglavnom mogu svi da se operu i najoptimalnije je da stavite gorski kristal, znači onaj beli providni, i žuti citrin na sunce da bi se napunili suncem i posle toga će oni tu energiju sunčevu da emituju na ostale kristale. Možete da ih namirišete eteričnim uljima i uopšte možete da stavite eterična ulja u neku posudu i da u neku prskalicu dodate malo vode i isprskate celu kuću. Dakle, ona eterična ulja osvežavaju kuću i daju energiju biljaka iz kojih su i napravljeni. Tako da sada je energija vašeg stana postao prava oaza mira, uspeha, ljubavi jedne porodice. I još jedan mali savjet, zaposlite vašu dečicu, neka vam pomognu. Bilo šta, od malih do velikih, oni svašta mogu da urade. Pa makar oni najmanji brisali pod, igrali se sa krpom, ali je to bitno da učestvuju u jednoj organizaciji posla. Toliko za sada, ne zaboravite da se subscribe-ujete, bit će mi drago.